E, dame i gospodo, život u trendu, nova godina, srećna nova godina. O, hvala takođe. Kaži mi, evo i Laura je krenula da ti poželi srećnu novu godinu, jer kao što znamo, život je najbolji reality na svetu. I evo nas dve se šetamo s tobom, Knez Mihajlovom. Jeste da nam je dnevna emisija, ali ova dekoracija je stvarno božanstvena. Da, i uživam u njoj definitivno. Štete bi bilo da je nismo iskoristili za snimanje, a preko dana se nažalost ne vidi. Ja volim kada je čovek direktan. Neću biti negativan, probat ću biti još pozitivniji. Ko ume da ti ulepša dan? Rekla sam neću više jesti sad kiše u 2015. Mama mi samo kaže vrati se i skini to. Više očekujem u 2015. Kakvi su udvarači? E, sine, šta si spavala, spavala si. Ja da sam dočekala da skratim kosu. Još nisam odlučila. Ja ti kažu, želim da poljubim te tvoje usta sa crvenim terminom. Nikako pogled da ti uhvatim, hodamo na prstima. Kakve su tvoje novogodišnje želje sebi i bližnjima, da, odluke? Pa svima bih poželjala pre svega zdravlje, zvuči onako kao kliše, ali zaista mislim da je to najbitnije. Puno sreće, ljubavi, da svakog dana budu nasmejani, da je uvek prisutna neka pozitivna energija. Mislim da je to osnova svega u životu. Pričaju zidovi, a ne loše komi. A tvoje novogodišnje odluke šta su? Već si na četvrtoj godini Filološkog fakulteta i tu na budžetu, čestitam. Da, hvala. Znači da si odličan student. Da, pa trudim se nekako da uskladim sve moje obaveze i poslovne i na fakultetu i to za sada ide, nije lako. Ali se trudi maksimalno, vidjet ćemo kakav će ishod biti. O, imamo i Deda Mraza. Imamo i Deda Mraza, da, eto, novogodišnji izdanje. E, poželi želju. Želim želju i za da me nas. Laura dobro sluša. Da jede cele godine. Da ne jede mnogo slatkiša. Palačinke, zelenu salatu. Da kaže Deda Mraz da jede sve što mama spremi. Tako je. A jel voliš ti mamu? Volim. Ojaj, dušica. Dovoljno. Hvala. Hvala vam. Deda Mraza, nemojte da zaboravite na neku decu. Vidim da su se pokloni već podelili uglavnom. Ne, to su samo želje sada. Čekaj, ja sam viknula svoju želju. Još jednu da viknem. Da me Laura dobro sluša. Laura, vikni ti. Ajde, ajde. Da mama prestane da me gnjavi. Dragana Grnčarski i Beka Zečević večeras predstavljaju kolekcije, novogodišnje kolekcije. To je ono sa čim svi muku mučimo, kako izgledati to večer, kako zaseniti, kako biti najljepši, kako biti najbolji, kako biti primećeni. Pa da, ja se trudim u principu da bude svedeno, da prosto žene to što obuku za novu godinu mogu nositi tokom cele godine. Ali kakva je situacija u Srbiji, mislim da mi je to onako apsolutno neophodno. Treba biti praktičan. Tako je, treba biti praktičan. Ja sam ovog puta se stvarno potrudila da bude nekako to euforično, veselo. Ja mislim da je zaista Big Hug upravo takva robna marka koja daje jednu toplinu, ljubav i jednostavno kad obučete ovu haljinu morate da budete raspoloženi i samo tako da nastavite onda cijele godine. Mislim da svaka žena definitivno mora da posjeduje i tu crnu haljinu u svom ormanu, jer uvek postoji ta varijanta da kad ne znamo šta da obučemo uvek uzmemo tu crnu haljinu. Žene apsolutno obožavaju da nose moje modele zato što su topli i zato što su praktični i totalno drugačiji i to su sve unikati. Ja u principu uvek koristim prirodne materijale, jer mislim da su prirodni materijali ono u čemu se žene najbolje i osjećaju. Ono što je takođe veoma, veoma bitno, da sigurno ako obučete bilo koju od ovih kreacija Beke Zečević ćete biti primećeni to veče. Apsolutno, i to totalno glamurozni, elegantni, a u isto vrijeme jednostavno svečani i nada sve raspoloženi. I evo, kao što Deda Mraz reče, da se ne jede previše slatkiša. Kaži mi, Sara, kad si bila mala, jesi ti isto od mame pozemljivala crvene karmine i štikle? Ja, jesam. Jesam, pogotovo štikle. Ne, ne izgleda slatko. Ovo? Pa ne, ovo je slatkiš. Pa jako slatko. Jeste. Neke
ste živa i zdrava. Hvala, hvala lepo. Tako ću nekada da gledam vaše emisije, jako mi se dopadaju, kako se nešto novo čuje na ovo. Ne mi je san ovde, niko nije normalan, no kako je dobro kad se razum izgubi. Onaj su onim šlacim, ne znam sad pesmu trenutno. Ko je ovde ko? Ali ona pesma vam je... Hvala vam, hvala puno. Hvala vam. Vas je divni. Znači, izazovna. A vi ste lepa, mlada žena. Ma koga briga, ko je ovde ko? Dobro, Sara, ajde biraj koje hoćeš da ti kupim, srce ili jelkicu. Ja... Časti, možete trendu, časti. Ja... Hoćeš ti to da pokloniš Sari jedno takvo srce? Evo pokloni. Jo, hvala. Može. Da imamo isto. Ajmo, dva srca za dve devojčice. Dobro večer. Dobro večer. A ja ću jedan taj sa susamom. Jao, vidi ove bombone šećerne. To je bilo moderno kad je moja majka bila dejica. Pogledaj kako je to fenomenalno. One šećerne. Sara, tvoja mama i tata tvoji su mladi, pa se oni sećaju svih ovih drugih. Dve lizalice, mnjac. Malo kalcijuma. Ne, hvala vam. Šećera. I šećera. Šećer stimuliše mozak. Ponekad nije loš, ono, predveče ovako kad padne. I tako kažeš, mažnjavala si od mame... Štikle, pa da, štikle, karmine. Volila sam da nastupam, da gledam koncerte i da ih imitiram. Mm-hmm. To mi je nekako od uvek bilo zabavno. Ako odeš mi sad, neka ne stane sve. Sutra jutro mi neće biti pametnije. Kaže mi, si ti išla u muzičku školu? Nisam. Pevanje mi nekako uvek bio hobi. I eto, sve mi se desilo definitivno zbog neke neverovatne sreće tokom Prvog glasa Srbije i truda. Jedino što sam pre Prvog glasa Srbije radila je da sam snimala obrade za YouTube. Look into my eyes and I'm on you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Rekla sam neću više jesti slatkiše u 2015. A šta ćeš da uradiš? Nećemo. Danas sam se odrekla, ali sutra šta će biti, ne znam. Pa kakve slatkiše, molim te. Neću, ne. Dok mora da se pazi. Mora dok se nešto ne upropasti. Još nisam odlučila. Nešto lepo, veselo je se, nadam. Pa ne mogu da kukam. Ova godina baš bila lepa. Da, prebrzo je prošla. I iduće godine se družimo više i da budemo još... Da raste prijateljstvo. Pa ova godina mi je bila prilično dobra, hvala Bogu. I nadam se da će, pogotovo kraj ove godine, bio jako dobar. I za karijeru i privatno. I nadam se da će tako i nastaviti u 2015. Eto, ja više ništa ne želim, osim toga. Neću biti negativan, probat ću biti još pozitivniji. Stvarno? To je otprilike, da. Mislim da nam slijedi opet neko vrijeme koje, mislim, sami projiciramo neku našu raspoloženje i sreću, bez obzira što nas ove sa strane okolnosti tjeraju da se malo odredimo i prema njima, ali ja ću se truditi da budem što je više, da zračim nekom pozitivnom energijom na sebe i na okolinu. Pa ja bih volela da se naspavam u ovoj 2015. ali ne i da je prespavam. Ja ne pravim tako te radikalne odluke, ja uvek idem u teretanu od ponedeljka i moj život je uvek od ponedeljka. Želim u 2015. da imam više vremena za prijatelje, jer uvek kažem, ljubav se ne podrazumeva. Tako da više vremena za sebe i za prijatelje i naravno posao, jer ipak zadovoljna žena jeste ona koja ima prijatelje, koja radi posao koji voli. Ja volim kada je čovek direktan. A, odakle da počnem? To ume da ti ulepša dan. Takve odluke za mene uglavnom odnose na hranu. Mama mi samo kaže vrati se i skini to. Više očekujem u 2015. Kakvi su udvarači? Pa je sine, šta si spavala, spavala si. Ja da sam dočekala da skratim kosu. I da ne mrze, da nemaju samo uvrede i negativnosti za druge. Ja želim da poljubim te tvoje usta sa crvenim terminom. Pre godine dana sam primetio mašćenje, perut i opadanje kose. Prilikom učenja bih primetio da imam dlake na knjigama. Posle spavanja, prilikom ustajanja bih primetio to isto i na jastuku. Posle nekog vremena to je počelo da mi zabrinjava. Počeo sam da koristim razne preparate.
Međutim, to nije imalo neki efekat. Da bi od drugara sa fakulteta i preko reklama na TV-u čuo za Eva Matin. Posle 3 meseca korišćenja, to se totalno regulisalo sve što se tiče samog opadanja i samog mašenja i peruti u kosi. Tako da ja Erva Matin mogu da preporučam svim ljudima koji imaju sličan problem kao što sam ja imao. Erva Matin Power Lotion uspešno zaustavlja opadanje kose i obnavlja folikulu dlake za ponovni i intenzivniji rast kose. Deluje tako što širi periferne krvne sudove, poboljšava dotok hranjivih materija i kiselnika do korena dlake, sprečava štetno dejstvo hormona na koren kose i pospešuje rast kose čak i kod osoba sa nepovoljnim genetskim predispozicijama. Otklanja perut, masnoću i gljivične infekcije vlasišta. Erva Matin Power Lotion je prirodan preparat, nema kontraindikacije i mogu ga koristiti i muškarci i žene svih uzrasta. Erva Matin Power Lotion i Erva Matin Šampon. Pravo rešenje za vašu kosu. Nabavite u apoteci ili svakog dana putem telefona. Teniski centar Novak i sportska akademija Perović upravo su ušli u partnerstvo i evo nas ovde u jednom sasvim novom fitness i spa centru. Dušane, čao. Čestitam. Hvala lepo. Lepo ovde. Hvala lepo. I drago mi je što je naša ekipa među prvima, budući da je juče bilo otvaranje. Jeste, vi ste Hajde premijerno. Hajde odmah da mi pokažeš taj džim koji će biti prilično ekskluzivnog tipa, rekla bih. Da najdećem koncept koji se bazira na tome da se svakom klijentu po na osobe posvetimo, da. Aha. Ovaj svi će imati kompletnu podršku svog osoblja, trener, nutricionista, ljudi koji će im pomagati da postignu svoje rezultate, tako? Mm-hmm. Treninzi sa ličnim trenerom. Uglavnom se da će biti tako bazirano, da su svi treninzi sa ličnim trenerom. Trudit ćemo se da trening bude dinamičan, mm-hmm. da animiramo malo ljude, da ih motivišemo, naravno, mm-hmm. da bude onako malo specifičnije u odnosu na nešto što je do sada već viđeno, da. I sve to s pogledom na Kalemegdansku tvrđevu. I na reku sa druge strane, tamo preko ovog balona teniskog. Jeste. E, a tako da vidimo ovo nešto kao privatni spa. Jeste. Baš je fino. Izvolite, mi sad obično nemamo da tu politiku da puštamo ljude obučene ovako ne, da ulaze ovde, ali evo sad ćemo napraviti izuzetak. Znači ovde dolazimo da se relaksiramo nakon treninga. Sedemo. Ovo je sve toplo. Sve, naravno. Imamo ovamo slanu sobu, koja ima prskalice koje ispuštaju pravu morsku so. Aha. Ili ti u stvari morsku vodu. Sa druge strane imamo parno kupatilo. Parno, nećemo da ulazimo, da se parimo. Da, ono treba bolje ne, da se ne ulazi, da pogledajte. Ne, pašće mi lokne. Toplo, fino za reumatizam, za stare kosti. I ovdje imamo jednu specijalnu stavku, ovo je ledena kada. To je posle saune. Jeste, koje je Nole uzao specijalno za sebe, kad mu je trebalo. Tako da sada svi naši klijenti da tako vežbači će moći da uđu u led. Jest. Se zalede. Jest. Ko je hrabar? U fizičku aktivnost spada i masaža, jel da? Pa je jedan deo fizičke aktivnosti, jeste. Teniski centar Novak i Sportska akademija Perović ovde su se našli na zajedničkom zadatku da promovišu u stvari fizičku aktivnost. Kaži mi, iako svi znamo da je važna, zbog čega sve i na koji način ćete je vi promovisati? Udružili smo se da podstaknemo ljude da se bave fizičkom aktivnošću, jednostavno zato što fizička aktivnost motiviše ljude da napreduju dalje. Kad se ti osjećaš zdravo, znači imaš mnogo više snage da praviš rezultate. Što više čovjek je fizički aktivan, to je zdraviji. Naprimjer, u Švajcarskoj, zdravstvena organizacija Švajcarske svoje penzionere šalje bukvalno da se u fitness centre, da mm-hmm. budu fizički aktivni. Zašto? Zato što im je mnogo jeftinije da ih pošalju u fitness centar da vežbaju, nego posle da ih leče, nažalost. Dakle, ostaju zdravi i duže, vitalniji ukoliko vežbaju. Tako je. Naravno, u skladu sa njihovim mogućnostima. Tako je. Ja recimo znam primere mnogih stranih firmi ovde koji plaćaju svojima zaposlenima članarine u određenim fitness centrima i onda oni za vreme pauze za ručak ili tako nešto skoknu, odtreniraju ili plivaju, šta već ko, i vrate se na posao. Istina, to je odlična ideja. To se zove korporativno članstvo. Ako je njegov zaposleni zadovoljan i nakon radnog vremena se relaksirao, je li tako, na treningu ili spa centru, on sutra dolazi na posao mnogo odmorniji i spremniji za nove radne pobede. Dušane, pošto znam da si trenirao i sa mnogim poznatim ličnostima, ja ću iskoristiti prvu narednu priliku kada budem imala neki intervju da dođemo ovde u sportskoj opremi i da nam pokažeš neke vežbe bez kojih naše telo ne može biti tako lepo.
Kao što vidim, tebi fizička aktivnost ide jako dobro i veoma pohvalno, a taj poziv definitivno ne imate, očekujem vas. Važi, vidimo se. Ponte Travel vas vodi u Meksiko. Posetite fascinantne lokalitete Azteka i Maja i doživite jedno od putovanja koje se ne zaboravlja. Od Meksiko Citya do Cancuna vidjet ćete sve ono što je najznačajnije za istoriju ove zemlje, a posebno Chichen Itzu, tajanstveni sveti grad Maja. A na kraju putovanja uživajte u lepotama nadaleko čuvenog Cancuna, smeštenog u rivijeri Maja na početku ostrva Yucatan. Zovu ga Meksički Miami zbog svojih predivnih i brojnih belih plaža i kristalno plavog mora. Ovo je najlepši ambijent Kariba i najčuvenije mesto na Karibima. Meksiko je zemlja koja osvaja, koja budi sva čula. U njoj se toplota osjeća iznutra i spolja, snažno i dugotrajno. Meksiko budi razne emocije. Probudite ih i vi. Ponte Travel. Samo putuj, nikad se ne zna. Sara Jovanović, u srećnoj novoj godini svi ćemo biti gospodini. Mi se ta reklama jako dopala. Volela bih da tako i bude. Makar da svi budemo fini, kulturni i pristojni. Da. I to bi bilo sasvim dovoljno. To ume da ti ulepša dan. Da. Definitivno, kada sretneš takvog čoveka. Te znam, to je reklama. A kaži mi, Sara, molim te, dok ne dođemo do onih pljeskavica, taj deo nije u trendu, to ćemo da zaobiđemo. Samo ponekad, ono, znaš, kad je onaj trash day. Da. Ponekad može i to. Kako ti se čini, kakvi su mladi ljudi sada? Ti si jedna fina devojka, to je očigledno, kulturna, prosvećena, obrazovana, odrasla u inostranstvu. A kako se ti snalaziš ovde sa mladima, sa svojim vršnjacima, sa ljudima sa kojima stupaš u kontakt? Uopšte, kako ti se činimo? Pa ne znam da li bih mogla da generalizujem. Mislim da u svakom društvu i u svakom uzrastu prosto ima svakakih primera. A što se tiče mog društva, mojih prijatelja, to imala sam sreću stvarno da upoznam fenomenalne ljude i da oni budu deo mog života. Što se tiče muškaraca, kakvi su udvarači? Da li su drski, grubi, bezobrazni, bahati ili su pak onako pristojni, pažljivi, nežni? Kako ti je ovako zapažanje s tom u vezi? Zavisi. Ima momaka koji su zaista toliko originalni i uporni, ali se ponekad naiđe i na neke koji su malo drugačiji. A kaži mi, jel se usuđuju mladi momci da iskažu emocije, pošto oni se obično kao prave kao da im se ne sviđaš, jel? Jel imaš taj fazon kao, on bi nešto teo, ali nije jasan u tome. Pa, ne znam, ja volim kada je čovjek direktan, kada nema problema sa tim da bude iskren i da tačno izlazi šta želi, šta hoće. Na primjer, udaj se za mene. Pa da, otvoreno, iskreno i nema tu nešto puno. Ja ti kažu, želim da poljubim te tvoje usta sa crvenim karminom. Je li to ta originalnost? Pa, ne znam. Laura zapuši uši, skloni se, ovo nisu teme za malu decu. Laura. Ona ništa ne čuje od kapuljača. I to dve ima. Idi tamo da sad na tete pričaju neke ozbiljnije priče. Idemo da se šetamo. Pričat ćemo o ljubavi malo kasnije kad Laura ode da kupi neki sokić. U prošle dve emisije saznali ste sve o Magnezium 300 Direct Pharmanove, međutim danas pričamo o jednom novom proizvodu iz iste farmaceutske kuće, a to je vitamin C Direct Pharmanove sa cinkom, je li tako? Pa evo, kažite mi, Nevena, koje su svojstva ovog preparata? On je specifičan po tome što je jedinstven na našem tržištu, predstavlja jedan od najsavremenijih oblika vitamina C i cinka, jer se upravo nalazi u tom obliku praha koji je u kesicama. Primjena je također jednostavna, brza, kao kod Magnezium 300 Direkta. Dakle, sadržaj kesica se direktno otapa u ustima i tako omogućuje već direktnu apsorpciju svih korisnih dejstva i vitamina C i cinka.
Vitamin C i cink dobro su poznati kao snažna pomoć imunološkom sistemu i pozitivnom uticaju na opšte zdravlje, kako kod žena, tako i kod muškaraca. Poznato je i svojstvo vitamina C kao saveznika u borbi protiv alergija, dok je redovan unos cinka preporučljiv za mušku populaciju jer povoljno utiče na nivo testosterona, ali i na pravilan rad prostate. Vrlo je važno da i osobe koje konzumiraju cigarete, dakle koje puše, uzimaju dovoljnu količinu vitamina C, jer ta loša navika utiče na smanjenje vitamina C u organizmu. Zato je ova doza izuzetno dobra i preporučljiva kroz svakodnevnu primjenu kod osoba koje puše, ali ne samo koje puše, i osobe koje konzumiraju alkohol imaju potrebu za detoksikacijom organizma, gde također mogu da pomognu i vitamin C i cink i po tome su također prepoznatljivi. Pozitivni efekti kombinacije vitamina C i cinka ogledaju se i u boljem vezivanju gvožđa u organizmu, što je važno za sve one koji imaju problem sa anemijom. Pomažu u očuvanju vida, utiču na plodnost i bolje reproduktivne sposobnosti i umanjuju osjećaj iscrpljenosti. I evo za sam kraj, samo mi kažete koja je to dnevna doza koja treba da se unese? Dakle, dnevno preporučena doza vitamina C jeste oko 300 mg, a kada je cink u pitanju, 10 mg dnevno će zadovoljiti naše dnevne potrebe. Vitamin C sa dodatkom cinka pomaže i očuvanju lepote, tako što pozitivno utiče na stvaranje i očuvanje kolagena, važnog elementa za zdrav i lep izgled kože, kose i noktiju. Važno je i napomenuti da ovaj proizvod ne sadrži gluten niti laktozu. Evo nas na Kalemegdanu ispred crkve Ružica sa Aleksandrom Sašom Ignjatovićem, koji je napisao još jednu knjigu. Ćao Saša. Ćao. Evo, pre nego što objasnimo neke od najvećih tajni i misterija Srbije, o kojima si ti godinama pisao praveći svoje reportaže i na kraju ih evo sastavio u svoju novu knjigu, da te pitam koja je tajna ovih vojnika i zašto smo se baš našli ovdje ispred Ružice, jer činjenica je da svi živimo u gradovima o kojima zapravo ne znamo ništa. Ne znamo ništa. A onda otputujemo u Španiju ili u Rim pa se divimo. Apsolutno sam saglasan s tobom u tome, mi ništa ne znamo o sebi, ne znamo o Beogradu, ne znamo o Srbiji, znači o mestima gde živimo, i to je jedan od dobrih razloga zbog kojeg sam napisao ovu knjigu. Ova dva vojnika iza nas su izliveni od oružja, od čaura, municije, i postoji neka legenda da oni povremeno noću idu u svoje bitke, u ove lagume kalemegdanske. O kojima je pisala Svetlana Velmar Janković. Jeste. Ovo je vojnik sa Kosova, odnosno stari srpski srednjovekovni vitez, a ovo je vojnik iz Prvog svjetskog rata. Tako. Pa čaure su u stvari upravo bile iz Prvog svjetskog rata. I u unutrašnjosti ove crkve Ružice postoji jedinstven u svetu polijelej ogroman nastao baš od čaura. Evo nas u crkvi Ružice, spominjao si ovaj jedinstveni primjerak lustera. Jeste, to zapravo nigde u svetu ne postoji. Dakle, od čaura, metaka, od sablji, od znači oružja koje je korišćeno u ratu, da nas podsjeti kad god uđemo u ovu crkvu kakva je istorija i ovog naroda i ovog grada. I evo stoji tu već skoro 100 godina prvi svjetski rat kad je završeno. Tako je, tako je. Jedno onako od svetinja beogradskih i srpskih, to je ta crkva Svete Petke u koju dolaze svi koji su u nevolji. Moram da kažem da sam se i ja molila Svetoj Petki kad sam prošle godine se za malo šlogirala, da me i moram da verujem u čuda, jer je to zaista bilo čudotvorno. Apsolutno, pa da sam ostala živa. Apsolutno, pa svi znaju za moći Svete Petke. Koja misterija u tvojoj knjizi vezana za Svetu Petku, ili možda ta misterija nije se našla u knjizi? Ta misterija se nije našla u knjizi, znam je, i kako bih ti rekao, čuvao sam je da je ekranizujem, iskreno da ti kažem, da napravim od toga, pošto planiram da radim jednu dokumentarnu igranu seriju na ovu temu, i već smo neke snimili kadrove. Postoje neka svjedočanstva da se Sveta Petka povremeno i danas pojavljuje i da pomaže ljudima u raznim situacijama. Imam svjedočanstvo jednog starog ratnika iz Drugog svjetskog rata do duše, koji se ovdje u jednoj pećini krio od Nemaca, i Sveta Petka ga je zaštitila. Tako što ga je praktično prekrila svojim plaštom i oni ga nisu vidjeli. Na kraju krajeva, da ne bismo zvučali sad kao neki verski fanatici, ali važno je verovati. U stvari mislim da je tajna u molitvi i u tom pozitivnom, na kraju krajeva, ako nikako drugačije, makar u tim pozitivnim mislima koje vi šaljete negde i sebi i univerzumu. Apsolutno, ali znaš šta je također bitno? Bitno je da ne odustanemo od te naše radoznalosti. Ne moramo svega da se plašimo. Mislim, uglavnom,
uglavnom plašimo svega o čemu ne znamo ništa. Pre 100-200 godina ljudi su se plašili gromova i munja jer su mislili da se to nešto bogovi igraju na nebu. Tako sad kad smo razumeli to, više se ne bojimo. E, u ovoj knjizi su sabrane neke priče o nekim čudotvornim mestima i pojavama koje samo ne umemo još da objasnimo. Ja to tako vidim. Znači, ali će negde fizika i zakoni fizike to da objasni. Mislim da će u nekom trenutku i to sigurno da se dogodi. Kao što je fizika dokazala da voda pamti i da staklo pamti i zbog toga se smatra da te sve te vodice koje prolaze kroz tolike molitve zapravo imaju isceljujuću moć. Zato što su se u njima sastala dobra, dobre vibracije i pozitivne želje. Dugo godina si bio urednik u raznim novinskim izdanjima. Evo ti si, koliko godina si već novinar? Sigurno 20? Ba, više od 20. Više od 20, što znači da... Puno iskustva, svašta sam nešto prošao i negde sam, čini mi se, napravio krug. Blizu sam toga da se vratim onim interesovanjima koje sam imao kada sam počinjao karijeru, da na taj način razmišljam, da na taj način pišem, da me takve stvari zanimaju. I da na kraju krajeva postoji interesovanje publike, konačno da možemo da se trgnemo malo od tog showbiza, jel' tako? Jeste, apsolutno, dugo sam pratio estradu. Samo zato što si to morao. Morao sam, apsolutno, to ljude zanimalo. Ne zato što te to toliko zanima kao novinara. Baš tako, dobro, ja sam i u tom delu pokušao da nađem neki ugao. Ja sam pokušao da nađem neki ugao koji je neobičan. A potom i kulturi kasnije. Ja se iskreno nadam da ćeš ti da se vratiš. Ti i ja se poznajemo dugo, neću da kažem koliko, i znam kada si počinjala da radiš ovu emisiju, kako je ona zapravo zamišljena i šta je ona bila i koliko je značila u nekom kulturnom smislu. Dakle, ne samo u onom populističkom, da kažem, nego je nametala neke prave vrednosti, neke prave trendove koje je trebalo pratiti. Ja se iskreno nadam da smo oboje u situaciji da možemo konačno to da... Nešto diktiramo novo, tako je, tako je. Rešili smo da knjigu pustimo u prodaju i na kioske, tako da će nje biti u manjim mestima po Srbiji u kojima ne postoje knjižare, nažalost. Da. Znači, do trenutka kada knjižara bude u svakom srpskom selu, dotle će moći na kioscima da se kupe najveće tajne i misterije Srbije. Hvala ti, Saša. U prošloj emisiji Život u trendu pričali smo o mezoterapiji kose, ovaj put pričamo o mezoterapiji lica. Evo, doktorka, kako da što pre zablistamo, kako da svoje lice dovedemo u stanje punog sjaja, kažite mi šta je to, koje u stvari ovde radite tretmane i šta je to u stvari mezoterapija lica? Da, san svakog klijenta je da za što kraće vreme izgubi što veći broj kilograma i što veći broj godina. Kada je lice u pitanju, mezoterapija je apsolutno lider na estetsko-medicinskom tržištu u smislu što boljeg učinka za najkraće moguće vreme. Uslov da bi se radila mezoterapija je da koža bude perfektno čista. Zbog toga uvek savjetujemo na početku jedan dobar dijagnostički tretman. Sa tim tretmanom mi vidimo kako je stanje kože uz pomoć onog aparata, skenerskopa, znači gde vidimo i na površini i u samoj strukturi kože šta se dešava. Nakon toga sledi jedan dobar higijenski tretman. Kada kažem dobar higijenski tretman, ne mislim na stiskanje mitisera, već mislim na dobar ultrazvučni peeling, neinvazivni peeling koji će na najbolji mogući način skloniti sve one mrtve ćelije sa površnog sloja kože i na taj način omogućiti prodor aktivne supstance u dublje slojeve kože. Mezoterapija može se raditi špricem, može se raditi dermorolerom, može se raditi dermapenom, odnosno jednom specijalnom spravicom koja na vrhu ima ketridže sa mnoštvom ovako nekih sitnih malih iglica. Dobar mezoterapijski koktel mora da sadrži i aminokiseline i vitamine i ono što je najbitnije, a to je ono što vezuje vodu. Kolagen je davno prevaziđena supstanca, to je sada hijaluronska kiselina koja daleko bolje vezuje molekule vode i na taj način rehidrira, znači osvežava našu kožu. Što je veća koncentracija hijaluronske kiseline, to je i sam koktel bogatiji i efekti su daleko veći. Kreme koje mažemo deluju samo na površinski sloj ili na epiderm. Ali problem starenja kože, problem dehidratacije nije samo problem epiderma, to je uglavnom problem dubljih struktura kože. Da bismo delovali na te dublje strukture koje su u suštini armatura, neophodno je ubaciti aktivnu supstancu upravo tamo gde je ona potrebna. Mezoterapija se, u zavisnosti od koncentracije aktivne supstance, najčešće radi jednom do dva puta mesečno, govorimo o kvalitetnim mezoterapijskim koktelima, dok se fileri rade otprilike jednom u 6 meseci, to jest jednom do dva puta godišnje.
dame i gospodo, evo nas u Knez Mihajlovo, atmosfera fenomenalna i posle ovog priloga, posle ovog shopping raporta, sigurno ćete mi zahvaljivati. Naime, u Beogradu se otvorila Tudors, ili što bih ja rekla Tudors, prodavnica muška i verovali ili ne, košulju za svog voljenog ili prosto nekog bliskog ovde možete da kupite za 1299 dinara. I ne samo to, ima još puno lepih, modernih, kvalitetnih, a veoma povoljnih stvari. Pa idemo da vidimo kakvi su to trendovi za muškarce. Kako dobra ova kombinacija brown i roze, verovali ili ne, košulja je 1699, a kravata 699 dinara. Također, veliki izbor lep firmašnje po ceni od 699 dinara, to je prosto neverovatno. Kajševi 999. Dakle, čitav styling može da vas košta veoma povoljno, onoliko koliko naš standard nama može da dozvoli, a da nam muškarci i dalje izgledaju elegantno i u trendu. Da vidimo šta još ima ovdje u Tudorsu. Pa vi posle recite da savremeni muškarac ne može da izgleda elegantno i trendy, čak i ako nije direktor neke korporacije. Ja sam prosto oduševljena ovim kožnim detaljima, na ovim kariranim košuljama. A evo, sami ćete da vidite ako dođete ovdje u Knez Mihajlovu ulicu, ugao Čika Ljubine i Knez Mihajlove, koliko dobrih modela ima. Recimo, vidite, meni se dopada ova džins košulja. Totalno je šik. 2999. Zatim, obratite pažnju za 1299 dinara košulja, plus ovaj neobavezni trikotažni prsluk, isto tako neobavezna trikotažna kravata sa nekim tegit pantalonama koje čak mogu da budu i od kepera. Molim vas da obratimo pažnju na izbor kravata. Kakva fenomenalna kombinacija, džemper 2499, košulja 1699 i 699 za kravatu. Vi sami sabirajte kod kuće, ali mogu samo da vam kažem da je zaista cena prihvatljiva. Bilo za poslovne prilike, bilo za neke svečane prilike. Pogledajte kako je dobra ova plava. Kako su dobre ove zelene. Ili ako hoćete da se uniformišete, pošto crna košulja, to sam primetila sada, ovaj je nova uniforma za muškarce. Pogledajte kako je dobra ova Tudors crna košulja. Ili teget. Ima taj blagi sportski deo, zato što je vezena crvenim. Džins košulja je također nova uniforma. Definitivno sam se odlučila za ovu leptirmašnu, za 699. Za ovu kravatu, 699. Pogledajte kakva je to boja, fantastična. Sigurno sam da nećete da obratite pažnju, ali ovo je toliko dobra boja košulje za muškarce. Vidite, ona je skoro pa zlatna, za 2999. Ovo im je top ponuda. Dođite, molim oko kamere da zabeleži cena puta kvalitet, znači sve 100% pamuk, 1299, 1999, 2999 za džemper i 1699 za košulje. Nadam se da vam se ne vrti u glavi od ovih cena, ne zato što su visoki, nego zato što sam izrekla puno brojki za malo minuta, ali sve u zbiru zaista nije puno. Vidite, za ovu kombinaciju vam ne treba puno para, ali vam treba zgodno telo. Dakle, pravac u džim. Iz kraljestva košulja Tudorovih ovde u Beogradu, samo da obradujemo i žitelje Užice i Niša. Tudors, odnosno Tudors prodavnice su otvorene i kod njih. I ako ste dobro izabrali za svog savremenog muškarca jedan kvalitetan, a pristupačan novogodišnji poklon ili prosto styling za tu ili neku drugu priliku, a imate nedoumicu šta da obučete vi ili vaša tinejdžerka, u Knez Mihajlovoj u Beogradu nalazi se i prodavnica Kviz. Oni su poznati po svim tim svečanim modelima, onako nakićenim, polukičastim, baš onakvim kakve novogodišnji praznici zahtevaju. A ako ne znate šta da obučete svom manjem detetu, koje još nije stiglo do tinejdžerskog doba, onda pravac u tržni centar Zira, jer tamo se otvorila prodavnica Gus. Zaista divne, divne i kvalitetne, a za naše pojmove ipak prihvatljive cene za vaše klince i klinceze. I još jedan mali pozdrav iz ovog shopping raporta za ekipu iz Fashion House-a, Ugao Nušićeve i Majke Evrosime, jer upravo tamo sam se obukla, evo javlja mi se prolaznica, upravo tamo sam se od glave do pete obukla za ovu priliku, za ovaj shopping raport. Vidimo se, idem dalje. Mama mi samo kaže vrati se i skini to. Više očekujem u 2015. Ja da sam dočekala da skratim kosu. Da ne mrze, da nemaju samo uvrede i negativnosti za druge.
Kaži mi, kada si započinjala karijeru, to je stvarno bio veliki boom s obzirom na taj show program u kome si učestvovala, na sav taj tim koji je bio oko tebe. Pa kako ti to sada izgleda? Nije lako održati kontinuitet i uopšte održati se na javnoj sceni, pretpostavljam? Pa jeste, da, i pronaći sebe kao umetnika za tako kratko vreme, jer se to nekako sve brzo desilo. E sad, ja se trudim nekako da izrazim svoju kreativnost i kroz pesmu i kroz spot, da nekako ostanem svoja. Da budeš drugačija. Da, da, teško je. Nekako ljudi vole da komentarišu što na internetu, što ovako kada te sretnu i to uvek sam se trudila da to ne utiče na mene, nego da nastavim prosto ako nešto zamislim, ako imam neku viziju da to ostane onako kako sam ja zamislila. Da zapušim uši kao Laura kada sluša naše priče. O ljubljenju preko crvenog ognja. Znači... Iskreno, volim jako Novu godinu, a možda čak mnogo više volim Božić i Badnje veče, ali meni je negde Nova godina septembar. I to je nešto što mislim da nesvesno većina ljudi isto to tako posmatra. Da su uvek te neke promene i da su te neke nove stvari, novi poslovi su nakon leta. Ja hoću da uradim nešto, ali nije moja inicijativa. Ja sam vrlo lenja. Ja sam prvo najavljivala duet sa čovjekom koji je napisao Celebration iz Kule do Genga. Ovo sad vrlo pompezno, nisam do sad rekla nijednoj televiziji. I to sam ostavila za neka bolja vremena, kad ja ostavim da je vreme za tu pesmu. Možda u toj 2015. bi voljela da samo malo više vremena imam za sebe i za porodicu i za meni drage ljude, da. I to uvek kažemo i želimo, ali onda nekako kada dolaze nove ponude i novi poslovi, bude nam žao i da odbijemo, i pogotovo kada su dobre ponude. Ne, neću nikome ostati dužna. Zamerim li se, vratit ću mu isto merom, brate. Nema tolerancija, mislim. Toleranciju učim dete, jer ono mlado i ono treba do neke stvari da dođe sama, ali da izbori do 10. A ja, Boga mi, ja više neću ostati nikome dužna. Bar ono rečima i bar stavom. Ne sa nekim postupcima, to je bez veze. Ja kažem uvijek, Bog gleda. Ja imam puno stvari koje želim da u 2015. uradim, a to su dva albuma. Malo sam skromna. Ja se ne vodim tim odlukama, nekako sam u fazonu da sve treba da se dešava kako jeste i nikada nisam sebi obećavala sad moraš to, sad ulaziš u novu godinu, moraš ovo. Ne, samo neke zdravlja. Nek su svi sreći oko mene, pa i ja ću biti. Ja znam da sigurno ići ću malo više na sport, jer nekoliko godina unazad stvarno nisam baš posvećivala pažnju na tome. Volela bih samo da nastavim da radim ovako kvalitetno i možda da ne dozvolim sebi da me neke stvari malo poljuljaju i onako me skrenu s puta, nego da se ja čvrsto držim neke svoje zamisli i da to kreiram. Svaka godina uvek kažem, ok, bit ću malo više posvećenija na sebe, malo više ću da brinem o sebi, da se ne smaram, ali ne znam da li nam uspe to svaka godina. Uvek nešto nas nervira i ne znam. Ja nemam novogodišnje odluke. Znam šta bih voljela da uradim, ali ne mogu da garantujem da nešto neću da uradim. Tako da, nemam ni velike planove, ni velike želje. Moje želje su svake godine. Bolje pogasi reč koja boli do dna, sad za srce se hvata ta bol ko mahovina. Kaži mi, da se nisi pokajala što si skratila kosu? Nisam. Pružati velike kreativne mogućnosti za frizurice? Da. Malo na uvis, malo sa strane? Malo tamo, da. Kako vetar duva. To sam najavila kod vas još kada smo bili pre par meseci. Ja da sam dočekala da skratim kosu i da napravim tu veliku promenu i nikad se bolje nisam osjećala, tako da definitivno se nisam pokajala. Jako mi je prija ova promena. Ako odeš mi sad, neka nestane sve. Da, čak ti si sad se i ofarbala, sad ti je svetlija. Da, malo promena, da. Prosto kad je kratka i nema toliko
hvala. Kaži mi, sama se šminkaš obično, jel da? Da, mnogo volim šminkanje. Kao mala sam obožavala da crtam. Aha. I to je u srednjoj školi prešlo na šminkanje i svakakve sam izdanja, mislim, imala. Jadna moja mama, koja me samo vraćala. Ja u srednjoj školi probudim se u 6 da bi se našminkala za školu sa sve nekim senkama. Pa, Laura, zapuši uši. Zato su vas puštali da dolazite na pa ne, mama mi samo kaže vrati se i skini to. Ali prosto sam toliko volila da eksperimentišem sa šminkom, ali to mi je pomoglo jer sam baš onako uvežbala solidno, pa sada nemam problem eto i sama da se našminkam za ovakve prilike. Ne moraš da praviš taj izdatak da plaćaš svaki put šminkera. Pa da, a i drugarice volim da šminkam, tako da i njima lepa ušteda. Moram da kažem, prvo, odlično izgledaš, lepo si se našminkala, a s druge strane, blago tebi, toliko si lepa i zategnuta i mlada. Da ti puno šminke i ne treba. Pa hvala. Sutra jutro mi neće biti pametnije. Posledno si držiš te devize u svakodnevnom životu. Pa, pogotovo sada kada se bavim ovim poslom i često imam teško s šminku, pokušavam da imam što manje u privatnom životu, da malo ovo jadno lice opustim. Mama, ja nemam pitanje za tebe. Pitanje za tebe. Izvoli, pitanje. Ko je lepše rozet ili zašto? A posle ću tebe. Ja čak znam ko je i tebi lepši od nas, da nisam ja nego Sara. Čak iako bi svakom detetu trebalo ne. Majka da mama bude najlepša. Mama je najlepša na svetu. Uvek, uvek. Bolje pogazi reč koja boli do dna, sad za srce se hvata ta bol. Vidi, nas dve ne možemo da se poredimo, pošto Sarina mama je malo starija od mene. 6 meseci. Aj malo da kupujemo ove umetnine. Mislim, to je jako dobra ideja za poklone. Kupujemo. Zaista u Knez Mihajlovoj ulici ima puno umetnika koji prodaju. Da. I nakit koji je vrlo lep i kreativan i koji može bude lepa, pristupačan rođendanski poklon ili prigodan poklon za neku priliku. A ima i dosta ovih umetnika koji slikaju. Tako da, kad razmišljate šta biste kupili, tako nešto bi je moja topla preporuka. Što da ne. Pa zacrtala sam da počnem da budim dete na vreme, a ne da je pustim da spava koliko želi, jer već moramo da se uhodavamo s obzirom da će negde u septembru krenuti u predškolsko, pa to već mora da se steknu neke radne navike. Evo to sam zacrtala kao, e sine, šta si spavala, spavala si. Ja nikad nisam od onih što nešto sad na kraju godine, nešto kao pa želim za sledeće. Mislim, meni dani teku vrlo radno. Ono što mi se najdivnije i najljepše desilo na početku ove godine, to je rođenje mog unuka. Pa vjerovatno ima neke stvari koje ću ponoviti u 2015. A ima neke koje više nikad neću napraviti. Koje su to koje više nikad nećete napraviti? Ima ih mnogo. Odakle da počnem? A ovi poslovni uspjesi su se stvarno nizali, bezbrojni koncerti na divnim mestima, nove pesme, novi spotovi. Moram ti priznati da mi je nekako sad tako ubrzan tempo da nemam vremena. Da nemam vremena kad uvatim tih nekih možda jedan dan, onda nekako baš pokušavam ono uživati u svakoj sekundi svog slobodnog vremena i druženje sa prijateljima, opuštanje. Jednostavno, baš mi je nekako lijepo. Nemam ja nekih godina koje su loše u smislu i karijere i privatnog života. Uživam u svojom detetu i u našem lepom malom svetu. Uživam u poslu. Mnogo ga imam i zaista se osjećam korisnom zato što mogu da uradim neke stvari koje mogu da promene u zemlji. Imam planove, imam ciljeve, ali nemam neke, kako to kažu, New Year's resolution ili kako već sad im kažu. Pa bilo mi je dobro, ne žalim se, stvarno je bila lepa godina. Ništa posebno, samo ono što sam zacrtao u ovoj godini da se ostvari u sljedećoj. Nastavljam, ne delim godine ni po novim godinama, ni po praznicima, ni po rođendanima. Tako da vreme je vrlo onako diskutabilna kategorija. Ali ja sam po prirodi perfekcionista, tako da ono što rešim, to i uradim. Ali ono
Šta nećeš u 2015? Što bih volala u 2015, to je da prestanem da pušim. Takve odluke za mene uglavnom odnose na hranu i na čokoladu, pa eto, ovom prilikom i rešila sam ove godine, neću to reći, nastavljam sa dobrom klopom. Pa iskreno ti kažem, ne mogu to da ti otkrijem, ali ja sam crtu podvukla, meni je skoro bio rođendan, 8. decembra zapravo, tako da sam ja divne odluke donela i radiću na tome od 1. januara da počnem da ih onako po redu ostvarujem i mislim da je krajnje vreme za to. Moja želja ili odluka je da uradim nešto na muzičkom planu, pošto sam planirao da, jer bit će 20 godina od Montenegrca, pa da malo osvježim te hitove koji su nekad bili aktuelni za ove nove generacije. Iskreno, ova godina mi nešto baš i nije bila toliko sjajna i radujem se što ćemo je uskoro ispratiti, tako da ova 2015. verujem da će mi doneti mnogo lepših stvari. A neću se družiti, što bi rekao Vlado Georgijev, sa lažnim ljudima, da izbjegavat ću to. Bilo ih je dosta ove godine. Pošto su? Šta je ovo, batik? To je akril na platu. Akril, aha. Akril na platu. Sad samo pozirano. Inače, karakteristično što sam uradio portrete žene u izvesnim psihološkim situacijama. Da. Da li je čežnja, nada, tuga ili tako dalje. Da, predivno. Sa trublovima. Koliko? Slike su pre 8 dana došle iz Pariza. Bravo. Jel vi tamo slikate na Montmartre? Ne do Bog, mi smo za njih Amerika. Jel vi slikate, da? Ja ovdje radim. Aha. Ja sam zakazao izložbu u Parizu u julu i augustu, 2 meseca sa sjajno. Dobro, koliko košta jedna ta slika? Ja ovdje 80 eura. Ovo je samo pokazivanje. Šupulje nam ovako i ono se stavi na... Imam ram, ja imam, znači 70, stavi se ovaj karton i sam se stavi na ram. Ja mogu sad da vam pokažem slike Montmartre. Oni su za nas selendra. Pariz je lepši od Beograda. Dobro. Samo je lepši od Beograda. Jeste, kao arhitektura. Ali naši umetnici nisu ništa manje talentovani od njihovih. Samo, nažalost, teško žive, ali dobro. Najlepši u 2015. i svi ćemo biti gospodini. I svi ćemo lepo živeti i raditi. U novoj godini. Neće ni kod nas da bude. U novoj 2015. godini. Ne, u novoj godini svi ćemo biti gospodini. Eto, držimo se. Ovo to je slogan, to je slogan današnje emisije. Ja to ne radim, ja ne sumiram utiske, ja želim da naredna bude još bolja i da ja jednostavno napredujem i kao čovek, da naučim neke nove stvari, zato što se čovek uči zaista dok je živ. Postoji dosta stvari koje se ja ne razumijem, koje bi možda želala da naučim, tako da prosto eto, ja ću sama sebi poželjeti da ja samo napredujem, da naučim da budem smirena koliko je to moguće, iako se zaista trudim, da ne budem impulsivna, e to su neke stvari koje ja sebi želim u novoj godini. Uradit ću sledeće, prestaću da se nerviram u toj meri, da me nerviraju i određeni ljudi i određena energija od koje bežim kao đavo od krsta, tako da sam obećala sebi u 2015. da se neću toliko nervirati. Mislim da bi bilo krajnje neskromno i ružno sa moje strane da kažem da ovo nije bila godina kojom bi trebalo da budem zadovoljan, a ono što je bitno, više očekujem u 2015. Samim tim zbog toga što sam dosta poslova koje sam u ovoj godini započeo, tada će biti realizovan, između ostalog i početkom godine moj novi album, moje kompozicije, kompozicije za druge, pevače i tako. U 2015. će se i završiti naše takmičenje Pinkove zvezdice, i to me raduje, nekako to će dobiti neki epilog i krunu. Poželjela sam sebi da mi bude turbulentna i uspešna, bar upola kakva je bila 2014. Već je krenula turbulentno, počela sam da radim novi album, konačno, posle 4,5 godine. To je ono što je interesantno i krećem da radim monodramu. Svojim najdražima želim, kao i naravno vašim gledaocima, da zaista budu ljudi koje će misliti pozitivno, da ne mrze, da nemaju samo uvrede i negativnosti za druge, nego da nešto pozitivno, lepo, da nešto daruju, da nešto urade za druge, da se taj malo empatija, altruizam i saosećanje negde ima u sebi, da se to malo razvije. Čini mi se da smo svi u ovoj eri interneta i tako otuđili jedni od drugih. Da.
ako se navika, vajzar nije dobar osjećaj, pusti da traje. Sara, jo, danas sa nama u emisiji Život u trendu, jo, jo. Je to od jo? Sara Jo od Jovanović. Znam, šlam se, da. Nije ono kao jo sa ipsilon. Ne. Kako ide Mahovina, kaži mi, evo, je li bilo to skupo ti sad u suštini sama moraš da ulažeš, da tako kažem, jel da, pošto je nezavisno izdanje? Da, pogotovo što sam i na početku i nekako je početak uvijek najteži, ali ne volim da radim stvari na brzaka, ofrlje. To smo dugo radili. Ja sam pesmu čula još prošle godine, požela da bude moja. Ako odeš mi sad, neka ne stane sve, sutra jutro mi neće biti pametnije. Jako sam zadovoljna, ispalo je možda još bolje nego što sam zamišljala. Ja sam imala super ekipu koji su prvenstveno moji prijatelji i stvarno su toliko truda uložili i ljubavi da. Zajedno sa mnom da se to isplatilo. Sad za srce se hvata ta bol. Zadovoljna si plesnim koracima, nisi igrala balet kao mala ili jesi? Trenirala sam jedno vreme, išla sam u stvari na klasičan, modern i hip-hop ples i to mi je značilo, jer sam nekako stekla određenu opuštenost i slobodu na sceni. Dobro, sljedeći put nas vodiš na ples, može? Može. Okej. Okay. Sara, hvala ti, imamo još posla za ovo izdanje. Hvala vama. Vidimo se ponovo kad bude bilo nešto novo i aktualno. I sve najbolje u 2015. Hvala i tebi isto. Poljubiti mene ovaj put. Mua.